radio, eto, sad ja meni vlad, Bog pozna ko je to, da li njemu neko rekao da uradi, da li je to tako teo, da li je mu neko patio, nije ni bitno, uglavnom, ovaj čovjek mi uništio ovaj, sve nade za, za titulu i celu godinu koju se bori. Ovaj, ja sam bio ljud, ja sam iskren čovjek i to želim da kažem sada, da želim tu da izigrao, niti žrtvu, niti nekog počivka. Ove, posle trke otišao sam kod, to se vidi na stazi, bio sam u modelu, još uvek otišao sam kod njegovih inženjera na pit wall da ih pitam ko mu je to rekao da uradi i da mu kažu da posle boksa posle trke želim da pričam sa njim. Ja sam otišao, presto se vidi, posle tom stranicu da sam bio obučen u majicu, presuko sam se, smirio sam se, otišao sam sam, nisam zvao da ide njih 50 sa mnom, niti da se tuče se bilo kim, otišao sam sam. Adriana je išla iza mene, posle sam tek nju video, nisam ni znao da je prvo trutko tu, a Iva je išla sa njom. Ja sam ušao u pit, to jest u boks od tog SNS-a, ušao kamion, tu je bilo milion njegovih ljudi iz tima. Rekao mu jesam da je neke malo ružne reči, da je moron, da je budala i tako dalje, znaš zašto je to uradio, da ne mogu da verujem da je došao da vozi jednu trku i da meni izbaci čovjeka koji je prvi u generalnom plasmanu. On je, bilo mu žao, govorio mi sorry, počeo je plače. Međutim, ja sam izašao ispred kamiona, tu je sad velike tende, onako ogromni su ti šatori za trke. I sa druge strane, znači kako su dva ovako velika šatora, između je taj put koji su kojima svi šetaju, je stajalo, ne znam, no vas i malo svojim bilježba i bilo je baš jedno te desetak, možda i više, vjerojatno i više. Svi su bili obučeni u crno, navijači od toga skone. Ja njih nisam ni primećivo, niti sam uopšte njih obraćao pažnju, ja sam se tu svađao i prepirao sa tim Lesenasovim timom. I ja sam tu završio i krenuo. Sada sam prolazio ovako i sad tu je grupa njih. Ja prolazim i vidim oni nešto svi dobacuju. Ja sam skulirao. Ljut, ja sam bio jako zbog cijele situacije i onako pun naboje. Meni su bile suze u očima, nisam mogao da stvarno da verujem da sam izgubio titulu na takav način. Nisam je skroz izgubio, ali nije planirao da završi bar drugi tu trku. Meni je Skona samo rekao Dušan, ja sam mu se okrenuo, to su Iva i Adriana, mogu da potvrde, ja sam najsportski mogući prišao čovjeku i dao mu ruku i rekao congratulations on your P1 championship, you did a good job. Kao da uradio je super stvar, svaka mu čast što je prvi. A on meni, what, I did a good job, why you hit me? To je nekako provocira. Sad ja ne znam o čemu priča, s obzirom da ja njega nisam ni video na stazi uopšte. Međutim, na kraju se, on je već bio kod Stuarta, oni su se bunili kad je meni pukla guma. Da kako je auto išao sad, automobil kad pukne guma na 200 na sat, ide levo desno, da kako su prolazili svi automobili da se ma njega dotakao. Ja to nemam ni pojma. Pošto ja neko ne znam o čemu ti pričaš. I ostalo je, ja sam bio neko ljudi, te rekao, koji ti problem imaš? On rekao, yes, I have a problem. I sam rekao, fuck off, izvija se za ovako što sam rekao, ali gledajte, to su moje reči, ne želim sad da lažem šta je bilo. I krenuo sam da idem i onda mi je neki tu pored njega puta di madre, mariko, nešto je sad to. To su reči koje ja moram da kažem, to je ja španski razumem. Sad rekao mi je pička ti materina, pederčino, watch your language, nešto, sad engleski malo slabo ide. I sad ja jesam bio ljut, ja sam došao, sad od svih njih tu, 30 ljudi, 50 koliko je bilo, nije bitno, ja sam došao do njega i pitao, what problem you have? I on je mene onako udario da se bije, onda mi je odjednom stigao ranac sa druge strane, ja sam u tom trenutku tog jednog udario, neću da lažem, udario jesam, onda mi je opet taj odpalio sa rancem, i onda sam vada kako je stigao još neki treća, to na snimku niko ne gleda kako tog isto neki drže i guraju, tako da snimak se vidi samo kraj kako ja udaram nekog u odbranu. S druge strane, pored Adriana Višti, ovaj neki je vuče za haljinu, dere se na nju, ona je trudna, sad ne želim da se sažaljava, mene je bilo ko zašto mi je supruga trudna, ali neprijatna je situacija da ste sami, ja sam sam, sa suprugom trudnom, sa Ivom, sa još jednom devojkom i sa, ne znam, 30-50 muškaraca.